Iako je godina bila izazovna i neizvesna, prinosi suncokreta u Braničevskom okrugu su zadovoljavajući, na pojedinim parcelama i vrhunski. Obišli smo parcele Radomira Stanojevića i Smoljinca, koji ove godine pod suncokretom ima oko 35 hektara. Mi smo ove godine imali vrlo malo padavina. Bio je jedan kišni period tamo negde oko krajem juna, početkom jula. Sad smo imali jedno 4-5 dana padavina, bilo je oko 50 litara po kvadratnom metru kiše. I posle toga celi juli i evo u avgustu celo nije smo imali kap kiše da orosija kamoli da padne. Tako da smo strepili da li će biti uopšte prinosa i suncokreta i kukuruza. Kukuruz je daleko više osetio ovu sušu, a kako sad stvari stoje, suncokret je bezbolnije to preživao. Upravo sam juče skidao jednu parcelu od 105 ari i dala je neverovatnih 4940 kg suvog suncokreta na moje zaprepašćenje i iznad svih očekivanja. S obzirom da je godina bila sušna i plašili smo se uopšte za prinose, kako će da se odrazi na kulturu kao suncokret, međutim pokazalo se da nije imao ono veliki uticaj i izvanredan rezultat za sad je. Danas isto skidamo ostatak parcele od 5 hektara, mislim da će biti kamion napunjen do vrha. Tako da očekamo 4,5 tone nekih gore-dole cirka rod po hektaru prinosa. Zadovoljan je i Nenad Tanasković iz Boževca, koji je ove godine pod suncokretom imao 20 hektara. Ova godina, da krenemo recimo od samog starta, od nicanja je bila dobra, znači nicanje je bilo izuzetno dobro, bilo je padavina, suncokret je dobro podneo, bio je period i sa malo suše, ali ovaj suncokret to jako dobro podnosi, tako da je po meni ovo bila jako dobra godina za gajanje suncokreta. Tokom montiranja ovog priloga cena suncokreta se kretala oko 60 dinara, čime su proizvođači generalno zadovoljni. Međutim, kažu da treba sagledati širu sliku, jer je skoro sav repromaterijal i tekako poskupeo. Cena za sad je ima u ponudi 60 dinara kao krajnji rok, ali vidjet ćemo, šuška se da će ići još gore, s obzirom da su sva druga područja daleko gore prošla, Vojvodina i ovi drugi rejoni gde se suncokret gde je zastupljan. Mi ovde u Stigu smo, da kažem, ipak malo podnošljivije podneli tu sušu i preživeli. Tako da ima mešovito, ali suncokret, što se tiče suncokreta, mislim da čak je postigao vrhunske rezultate, što je za neverovati, ali tako je. I uz ovu solidnu, odnosno dobru cenu, onda... Onda, ali vidjet ćemo koja će krajnja biti. Priča se da će biti i veća. Ima početna avansna je oko 55 dinara, 60 već zaključuju na konačnu, a priča se da će biti i veća od 60 dinara. Mi smo otprilike na istom kao i kad je bio 38 dinara. Tad je bila cena goriva 128 dinara, sad je 162 recimo dizela. Đubriva su već došla na preko 500 evra tona, ova kompleksna 3.15-ice i 3.16-ice. Semena sigurno će i ona otići gore. Vidim pšenica, već semenska se priča da odlazi gore. Tako da, otprilike, proizvođači ništa na dobitku sa tim, osim što PDV samo skuplji za budžet, ništa drugo. Inače, razlika u nekoj dobiti je neznata. Spominje se cena od nekih 60 dinara, tako da vidjet ćemo šta će biti. Tek je sad početak žetve ovde kod nas u našem kraju, tako da otkupljivači pričaju o nekoj ceni od 60 dinara. Smatram da je to dobra cena i da mogu da se troškovi pokriju i da se zaradi nešto na tu cenu. Troškovi su porasli jer stalno ovaj repromaterijal ide gore, đubre je poskupelo, kirije, zemlje su otišle gore, znači stalno, svake godine poskupljava ide gore, tako da je i red je da cena ide, robe ide gore, da bi mogli da se uklopimo u ono što radimo. Uskoro će krenuti i berba kukuruza, a kakva će tu situacija biti, ostaje tek da vidimo.
Suša je uzela danak kao i bolesti i insekti, a zbog specifičnih vremenskih uslova stručnjaci upozoravaju i na aflatoksin. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.